Potrebna nam je 1 litra dozvoljenog mleka. Ja ovde imam domaće ovseno mleko koje sam sama napravila i taj video možete pogledati na našem kanalu. 750 ml sipamo u jednu šerpu. Dodajemo 200 ml vode i nosimo na vatru. 6 kesica ili 240 g pudinga od vanile ili slatke pavlake mešamo sa 200 g kristal šećera. Dodajemo 250 ml ovsjenog mleka. Po želji možete dodati i malo vanilin šećera i sve to mešamo. Mleko zagrevamo na srednjoj vatri uz povremeno mešanje. Domaće ovseno mleko hoće da se nataloži, pa kako nam se ne bi zalepilo za dno, moramo povremeno da promešamo. Malo pre nego što mleko provri, zakuvamo puding i mešamo. Kuvanje na srednjoj vatri traje nešto duže, ali onda budete sigurni da vam neće puding zagoreti. Kada nam se puding ovako zgusne, možemo da ga skidamo sa vatre. Uzimamo zatim 200 g postne bele čokolade i dodajemo u puding. Mešamo sve dok nam se čokolada ne otopi. Kada nam se čokolada otopi, prekrijemo krem kesom ili folijom i ostavljamo da se potpuno ohladi. Kada nam se puding ohladi, mutimo 250 g margarina sobne temperature sa 100 g šećera u prahu ili po ukusu. A prvo morate da uključite mikser. O Bože. Odmah zatim ne morate da perete nastavke, mutimo i ohlađeni puding. U mućeni puding dodajemo iz 2 puta margarinu i mutimo sve zajedno. Još malo sve promešamo kako ne bi ostali neki neumućeni delovi i fil nam je gotov. 300 g postnog šlaga mutimo uz dodavanje 300 ml gazirane ili hladne vode. Ukoliko je potrebno još vode, dodat ćemo kasnije. 300 ml vode je bilo sasvim dovoljno da se umuti ovaj postni šlag, koji je inače slabiji od mlečnog šlaga, tako da znate u buduće kada budete radili sa postnim šlagovima, njima treba uvek manje tečnosti. Ostalo je tortu da nafilujemo, a osim 2 fila potrebne su nam i jedne gotove slatke rozen korice, 8 komada i 200 g pečenog mlevenog lešnika. Na tacu ćemo staviti malo krema kako bi nam se prva kora zalepila. Na koru ćemo stavljati naizmenično malo krem, malo šlag, dok ne utrošimo i krem i šlag. Ja sam ovde posebno odvojila deo krema da imam za tortu da namažem je okolo. Na krem posipamo lešnik. Nemojte posipati previše jer šlag neće moći da se zalepi. Lešnik možete posipati i preko šlaga, kako god da vam je lakše. Od gore stavljamo i poslednju koru, malo je pritisnemo, a zatim nanesemo fil koji smo ostavili. Pošto mi je ostalo još malo šlaga, ja ću i od gore posuti sa malo lešnika, da bi ta aroma bila malo jača, i premaziti sa ostatkom šlaga. Ovako pripremljenu tortu prvo ću ohladiti, pa tek onda dekorisati.